Dobar dan, predraže. Vlodar veli sreću deli, neko manju, neko veću. A na našem točku sreće okreće se i okreće, čas smo dole, čas smo gore. Nekako mi se čini da nam je neki tegić pao, pa smo sve više dole, a sve teže se penjemo gore. Pa ja mislim da smo stalno dole, ali eto, to je ovaj pesimističko gledanje na ovaj situaciju našu. Ima ljudi koji to gledaju i vedrije ko ti, ali ajde, ovaj, u tome se razlikujemo. Pa dobro, ali vidi, mi smo ipak ekonomski tigar u zemlji ekonomskog tigra, trebalo bi sve da bude potaman, da smo stalno gore, da nikad ne idemo dole, ali ne znam, ti to vidiš nekako drugačije. Pa ja bih teo, znaš šta, da sada, ovaj, ja tu i tamo pratim ove TV programe vrlo, vrlo, vrlo umereno i ovaj, idem na ove internet web sajtove i čitam vesti, ali ja bih želeo da prenesem nešto, znači što nema na vestima i što nigde ne postoji, nego što ja ovaj doživljavam ili svedočim u svakodnevnom životu. I pre neki dan prolazim ovde na Vračaru ulicom Mlatišminom, jednom malom uličicom, i tu mi se desi događaj što bi Jung rekao sinhronizacija, ili tako nešto samo može da se namesti u životu, a dešava se. I idem ovako ulicom, trotoarom malim, i tu vidim u jednom momentu da je veliki crni džip, što bi se reklo ovaj Mercedesov, i gospođa je u njemu i gleda da se isparkira, ali ide joj teško pošto valjda nije mnogo vična. Gospođa je ovako blago srednjih godina, ogromno naduvenih ovaj usana, a na rukama onako ovaj blješti neko zlato. I obučena onako, možeš da zamisliš. A ja idem baš levom stranom ulice, pa je ona onako kao vozač pored mene, i tu ona onako bulji da se isparkira, uključila one migavce, i nešto je teško. A teško je zato što je ispred nje ona velika kanta za đubre. I u tu sada, gde je kanta za đubre, jedna žena srednjih godina onako brka po kanti i gleda šta može da nađe. I po meni je to ovako, da neko bi rekao da sam izmislio, ali nisam, jer nemam toliko mašte da dok ne vidim. To je meni stvarno neka, što rekao, sinhronizacija ili simbolična scena koja, čini mi se, na najbolji način pokazuje u kom mi zlatnom dobu živimo. Jeste to zlatno doba, ali zlatno je doba za ovu sa naduvenim usnama i za njenog sponzora koji od države ovaj krade pare, ili u stvari krade pare sa celokupnom ovom ekipom. A pazi, metar od nje, znači ona, njoj smeta ta kanta da se isparkira, pa ide napred nazad, je znači na metar od nje imaš ženu koja je znači dno dna, koja brka da nađe nešto po kanti, i to ti pokazuje na što smo mi spali. Na što smo spali? Spali smo na jednu gornju vrh ovih lopova i prevaranata koji su opljačkali što sve može da se opljačka, koji su gradili puteve za 10 miliona kilometara, koštaju 2, i koji otimaju, koji živimo u zemlju da ne postoji ovaj tenderi, nego svi dobijaju na prevarantske poslove, i takav je verovatno i njen ovaj sponzor, koji je od tih pokradenih para od naroda i kupio tu džipčinu i kupio i tu sponzorku da ga vodi. I kažem ti, pored nje je ova žena koja je sada žrtva ove tranzicije, ovih lopova koji su sve pokrali, i ona brka po toj kanti. To mi se juče desilo. Danas mi se desi da sam peške išao, ko zna ovaj malo Beograd, tamo išao sam pored ovoga studentskog doma Lola, valjda se i sad se tako zove, ako mu nisu promenili ime, to je onaj kod Vukovog spomenike na kraju parka. Ja sad idem za donje strane i vidim sada tu ima ova, tu radi sad, evo, to je bilo popodne, na primjer subota popodne negde oko 3 sata, tu je ona kuhinja za, kako bi rekao, za ove siromašne, ne znam kako bi ti rekao, narodna kuhinja, i tu je neki štand. Ja sam baš bio kada treba da krene podela te hrane, i tu je došlo par ljudi, i oni ovima koji su došli da uzmu hranu dele to kao nekim ovaj, kao plastificiranim, kako bi ti rekao, nekim ovaj tanjirima,
koje su zatvorene gore i obično je to neko, vidim da je to neko, neki pasolj ili tako nešto. I sada, tu sada ja prolazim tu, a njih jedno, pa brat, bratu, 40-50 ljudi je tu, oni koji čekaju u red. I oni sad čekaju da ovi počnu na delu, ovi su otvorili one kutije, tek treba da počne i u tom momentu ja pored njih prolazim. I ono što je tu zastrašujuće, ajde u redu, ja sam živao u toj bogatoj Australiji, bogatom Melbourneu i tamo imaju te, malo to drugačije izgleda, samo što je zatvornog tipa nedele na ulici, ali imaš onaj, zovu se ona armija spasa, Salvation Army, koji ima na 5-6 mesta u Melbourneu tako te, kako bi ti rekao, kuhinje i tu zna se kad je ručak, dođe ovi uglavnom narkomani, ovi heroinski ovisnici ili ovi beskućnici i tu dobiju neku hranu kako tako i parče leba i to je isto što i ovo, manje više. Znači ne mislim ja sad da smo mi nešto posebni da imamo to, ali pazi, onako strašan utisak da ti se stomak prevrne, stvarno da vidiš face tih ljudi koji čekaju tu hranu. Da vidiš na šta ti ljudi izgledaju, kako im izgledaju pogledi, na šta oni liče, ne daj Bože kakav smeh, kakav osmeh, to su ljudi onako, vidi se, ubijeni, onako, ubijeni od svega i aj što nemaju para, što se dešava, nego što su spali na to, eto, da moraju da dođu i da čekaju taj obrok, ne osuđujem te ljude ni malo, ali strašno je videti sve te face tako jadne, ne daj Bože. I sad kad pričam o ekonomiji, pa da, onda da čujem tvoj komentar na to. Druga stvar, sad sam sreo nekog čoveka mlađeg koji ima firmu, bavi se nekom, na primjer, izgradnjem ovih hala i tako dalje. I onako on je neki, ajde da kažem, srednji biznismen, nije neki koji, ne znam koji, radi po 12 sati, spava 4 sata na dan, gleda i on kako da zaradi i da prehrani svoju porodicu i tako dalje. I on mi je rekao da trenutno, i onako sad mi on kao zanimljivost priča da ima 14 turskih radnika, ali je morao trojicu da vrati pošto su bili jako loši, kaže jako su loši ovi Turci, kaže dosta ima tu neradnika i ovih, pa moraju da ih vraćaju, ali sad je uzeo osmoricu iz Šrilanke i ovi su kao bolji. Zamisli on, pazi, ovako mi priča da imate Induse i ove iz Šrilanke, Turke i ove iz Šrilanke koji mi rade. I ja to sad prepričavam svom kumu kao zanimljivost i on mi kaže da je bio sad na nekoj proslavi, ne znam, Hotel Srbije ili gdje je bio neki koktel parti, gdje su dva konobara bili Indusi. Gdje su dva konobara bili Indusi, a inače ja, pošto idem ovdje, šetam po gradu, to i drugi ljudi valjda vide, ovih tamnoputih, kratkih vozača autobusa, ima koliko hoćeš. E, to su ovako, da ti ja ispričam bez ikakvih komentara, bez ikakvih da neko kritikujem i tako dalje, evo kakva je situacija u zlatno doba kad ti izađeš na ulicu. Evo, kad izađeš na ulicu i vidiš ovu sa Mercedesom i onu koja brka po kanti, to na opštini Vračar, pazi, na opštini Vračar koja sa 125.000 dinara prosečne plate je najbogatija opština u Srbiji statistički. I u toj istoj opštini se nalazi i ovi koji uzimaju ovu hranu, izgubljeni ljudi totalno. I eto, ne znam kako, malo je nevezano, ali ja vezah sa ovim Indusima i ovim Šrilankom, ovi najsiromašniji ljudi, najbedniji na svetu, od kojih nema bednijih, da dolaze ovde kod nas da rade. E, to nam je zlatno doba. Pa dobro, znaš što, ova prva slika gdje ova gospođa ne može da se isparkira od ove gospođe koja čepeka po kontejneru, to samo govori da zapravo ta sirotinja stoji na putu progresa i putu tim bogatima i da ih treba nekako, kako da kažem, ono kao što je regent Aleksandar ove ratnike koji su bili ranjeni i bogalji, dao im je tamo na Crvenom krstu jednu ulicu da prose, tako vjerojatno i ovaj naš novi regent Aleksandar bi trebao da izabere negde na Crvenom krstu, eto da ne smetaju baš u centru toj sirotinje, da im postavi tamo gomilu kontejnera, pa neka idu nek čeprkaju, znaš. Mislim da bi to bilo pametno rešenje, rešenje u duhu vremena i prostora u kome živimo.
Pazi, ti si u pravu jednoj stvari, možda i nesvesno, ali zaista je povezano taj dolazak tih raznoraznih migranata i ta gomila ljudi koja sedi, stoji u tim redovima i čeka hranu. Povezano je na vrlo prost način, znaš. Mi smo sada već došli, a evo slušam i naša braća Hrvati, isto imaju te probleme, samo kod njih imaju najviše ono iz Nepala im dolaze. Mi smo došli u jedan potpuno nenormalnu situaciju, znači da uvozimo radnu snagu, a ne zapošljavamo svoje. A da nama naša radna snaga pritom šaljemo ili idu preko granice ili idu u inostranstvo da rade. I sigurno je da taj broj ljudi koji čeprkaju po kantama i ljudi koji stoje za taj besplatan obrok bi bio manji kada bi ti dopustio njima da rade. Kada bi ti pustio našim ljudima da rade i ono što je najvažnije, dao im neku normalnu i pristojnu platu. Pa ne morate gazda u kome si pričao ili šta god, ne moram da zarađuju milijone na godišnji nivou, mislim. Stotine hiljade su sasvim pristojne cifre. Ne samo za Srbiju, nego za bilo gde u svetu. Ali jednostavno, kako je došlo do toga da mi oteramo, ne znam, naše radnike, pa došlo do toga što su ti radnici do skora imali, ne znam, na tim građanima platu po 50-80 hiljada. I neće onda ti radi za 50 hiljada 12 sati dnevno, spakuje se i ode. I malo pomalo došli smo do toga da sad su naravno njihove zarade mnogo veće, ali kako se zove, manje ih ima. I tako i svim oblastima, tako i mi smo pričali jednom od ovih ranijih, recimo konkretno spomenuo si te vozače, da oni nisu primali naše ljude, lažu. Nisu primali naše ljude na konkurs, ja kažem iz prve ruke, znam, to za prijavu, jednostavno nisu dobili odgovore. Nisu primali naše ljude, čekalo se valjda da država napravi taj ugovor da bi uvezla ove likove, da onda sa njima pravi nekakve kombinacije ili neku vrstu pritiska, ucene, ili su oni ucenjeni nečim, a to je možda da budu neki danas, sutra neki kapilarni glasovi, neki novi glasači i tako dalje, jer oni su dosta poslušni po tom pitanju, moguće je da, da je to neki od uslova, samo dođu i kažu dobijete državljanstvo, glasaš za tog i tog, tako da na taj način se menja demografska slika, razumeš, Srbije. Mislim, nije to ništa neobično, to se radilo kroz vekove, to su radili Turci ovde, radili su Rimljani prvo, pa onda Turci, pa kasnije neki drugi osvajači, evo sada rade i ovi, tako da to je nešto kroz istoriju što se radilo i nije prvi put. Zato mislim da je to jedan od uslova, jedan od razloga je upravo to, da se promeni demografska slika i da oni dobiju jedan poslušan, kako da kažem, jedno poslušno telo s kojim se možete manipulisati kako hoćeš, znaš. Ništa ovo nije novo, ovo je sve nešto što je već viđeno, tako da zaista iskreno mi je žao tih ljudi, ali ja se plašim da će toga biti sve više. Pa nemoj da zaboriš da se naš gradonačelnik hvalio time da smo mi postali metropola samim tim što imamo veliki broj beskućnika i ljudi koji žive na ulicama. Pa to je bolest. Mislim, sama ta izjava je bolesna i onda ne trebate čudi što ova sedi u, ne znam, auto 200.000, a ova žena nema, ne znam, na godišnji nivou možda ni 2000, mislim, tako da prosto to je nekako, plašim se da je normalno. Pa evo, pogledaj, evo ti drugi primjer, pogledaj, ima ovaj lanac, ruski lanac ovih samoposluga. Neverovatni redovi, pazi, neverovatni redovi, imaju neku stvarno, imaju nešto što je kvalitetno i dobro, a imaju gomilu loših, kako da kažem, mislim, jeftinih proizvoda, ne loših, nego prosto onako jeftinih i nepretjerano kvalitetnih. Ali narod kupuje. Narod kupuje. I znači, ja kad god odem tamo, to su puna kolica. Znači, to su nevjerojatni ljudi kupuju. Sve i svašta, od hemije do, ne znam, prehrane i tako. Razumeš, iako to nije, kako da kažem, nije sve to kvalitetno, ali prosto je jeftino. Meni jedna žena kaže, recimo, pričali smo konkretno o sredstvu za pranje suđa, ja kažem, loše, baš im je loše. Bude sam uzelo da probam, baš je loše. Pa kao nema veze, kao isplati se opet. Pa rekao, znam, ali je baš loše, znaš, nije, imaš, daj 20 dinara, 30 dinara više, kupi nešto malo bolje, ovo je baš, kaže, nema veze, kaže, meni to ne smeta, ipak je to, znači, pa razumeš, kad smo došli do toga da ti gledaš 20 dinara na nečemu što ne troši se na dnevnom nivou, znači, ne znam, taj litar toga traje ti 15 dana, mjesec dana, nebitno. Kad smo došli na tom nivou, onda se zapravo vidi koliki je stepen siromaštva i kolike je stepne, znaš, ako niko nije, to oni čuveni parizeri, ako niko, oni su odlično to procenili da je to verovatno neka suma koliko bi narod voleo zapravo
da ta namirnica košta, znaš. A ti i ja i svi mi znamo da je to, tu nema mesa, nema ničega, znaš, prosto ja ne vidim način, evo ja, ovaj, sad skoro sam bio u mesari, ti nema svinjetne 800 dinara, čovječe. Kad nađeš tipa za 750, može urku da preši. Znači, kako je ono odjednom, sa neki 406, odjednom se izrodila na 800, nije mi jasno. A ono što je mnogo opasnije, to je nešto drugo, ti znaš da ja pomalo kuvam, kad naručim iz klanica, kad naručim nešto, mi treba veća količina. Ja ne mogu više da dobijem količinu koju mi treba. Ne treba meni 100 kila nečega, recimo, ako mi treba 5-6 kila. Dešava mi se da ne mogu da mi daju 5 kila, kaže, nemamo, recimo, spreme samo 3 kila. Znači, to je pokazatelj da jednostavno se mnogo manje kolje i da u stvari sve manje i manje imamo te stoke i ovaj, plašim se, sve se više oslanjamo na uvoz. Plašim se da u jednom trenutku će to biti u nekim tragovima domaća roba, a to je strašno ako dođemo do toga da mi ne proizvodimo svoju hranu, onda smo mi u opasnom problemu. Pa znaš šta, Nenade, sad da se nadovežem na ovo tvoje, ovaj, a da pređem na drugu temu, a u stvari istu, onda se mi pitamo kako u zemlji u kojoj je situacija u ovakoj kojoj si ti jasno ispričali, s druge strane ovaj, imaš Vučića za predsjednika, Anu Brnabić za premijerku, onog Orlića za predsjednika Skupštine, pa onog Jovanova za glavnog ovaj, tamo u Skupštini vladajuće stranke, pa imaš Vulina za ministra i Gašića za ministra i ne znam, na primjer, Tomu Monu za ministra. I onda kad pogledaš sve te likove i kad pogledaš kako živimo, onda se postaviš sam sebi pitanje kako je moguće da ovaj narod izglasa ove ljude da ih vodi. Kako je to moguće? Zašto? I moram da ti kažem svoj primer, ali nemoj da me prekidaš zbog toga, a da ti kažem i dokaz koji ja imam mali za to. Ja mislim da je Vučić na vlasti i ovi njegovi zato što smo glup narod. Ili da kažem kulturno nisko inteligenta. To prvo dokazuju čak ispitivanja koje se ovaj, možeš da nađeš na internetu, da smo mi, ja mislim, sa 90 koeficijentom inteligencije 92 ovak, u donjem delu tabele. Znači da spadamo među gluplje narode u Evropi. I gluplje u svetu, pošto se ovi istočni Kinezi i Japanci smatraju čak za najinteligentnije u Evropi, ovde ovi severni narodi, što je zanimljivo, i Belorusi. E sad, ako je to tačno, mi naravno ti možda kaže da je to nameštaljka, da nas sve mrze svi, jel tako, pa nam nameštaju da smo gluplji narod, ali sada argument da mi nismo glup narod, verovatno bi mi potegli sad za Nikolim Teslom i Pupinom, eto imamo te naučnike ili imamo ovu decu koji osvajaju nagrade na ovim takmičenjima u matematici, znači imamo jako inteligentnog naroda, sigurno, ali to što imamo toliko sigurno inteligentnog naroda, a prosek nam je bedan, znači da imamo i jako mnogo glupog naroda ili nisko inteligentnog, a i statistike govore, pazi, statistike neke govore, to su sada, kažem, čak državna ispitivanja, da nam je 60% ljudi tehnički nepismeno. 60% ljudi imamo tehnički nepismenih. I zato, pošto je ogroman broj ljudi nisko inteligentan i tehnički nepismen, oni glasaju za ove, zato što ovi znaju kakvi su i uspevaju da ih propagandom onako obrade i da te ovce potaraju u tor da glasaju za njih. E sada, za ovu moju tvrdnju koju sam rekao, evo ti dokaz. Znači, mene lično, to je meni lično dokaz, možda ti smatraš da nije, ali nema veze. Znači, mene pre par dana zove SNS telefonom, znači predstavnica SNS-a, Srpske napredne stranke vladajuće, zovu me telefonom. Dobar dan, dobar dan. I ona kaže, ja zovem da vas pitam, jeste pitane, ime i prezime, jesam taj i taj, jeste. I ona mi, a ženski glas, vidi se neka veoma mlada devojčica,
i ona ti verovatno spada u ove nisko inteligentne, i ona meni postavi pitanje. Slušaj, molim te, koje mi ona pitanje postavi? Jedino pitanje mi postavi, kaže, zovemo vas da vas pitamo da li ćete da glasate za Aleksandra Vučića. Pazi, pitanje je da li ćete da glasate za Aleksandra Vučića na izborima. I ja naravno tu sad odlučim da se pravim budala, a što i jesam verovatno, i ja njoj kažem, izvinite, ali mi smo gospodina Vučića već dva puta izabrali za predsjednika, jel to on ide sada na treće, na treću kandidaturu, nije mi jasno. Ne, kaže ona, ne ide ona treću kandidaturu, nego da li ćete uopšte da glasate za Vučićevu stranku. A ja ga pitam, a je pitam, izvinite, a kako se zove Vučićeva stranka? Onda čovjek jednu malu pauzu, znaš, valjda da se seti, pa kaže Srpska napredna stranka. I ja sad odlučim tu da se sad zezam, pravo da ti kažem, da ne bi bio nekontrolan prema devojci, i onda kažem njoj, pa izvinite, možda ste mi kažete, a protiv koga su on, ko je na drugoj strani? A ona mene pita, pa kako mislite na drugoj strani? Pa ne znam, ako ne glasam za Srpsku naprednu stranku, jel ima neko drugi da mogu da glasam za njega? I ona meni kaže, dobro, ništa, izvinite, kao trebam druge da pitam, i spusti mi slušalicu. E sada, šta ja zaključujem? Znači, ovi što ispituju narod, ovi na Pinku, na Happy-u, u novinama Kurir, Blitz, Politika, što je najgore, na RTS-u, u novinama, oni se obraćaju biračima kao prema mentalno zaostalim osobama najniže inteligencije. Pazi, vođa Trećeg Rajha je, kad je imao predizbornu kampanju u kojoj je pobedio, između ostalog je imao pravilo jedno koje je rekao, narod je glup i brzo zaboravlja, to je ovako leži kod nas, i drugo, propaganda treba da bude takva da dopre do najniže inteligentnog pojedinca u zajednici. I znači, oni prave takvu propagandu, to vidiš po njima, takvi su na primjer i Vučićevi nastupi svakodnevni, tako oni pišu u novinama, ono naslov, razumeš, krenuli smo, nismo, sve je to oblikovano, namenjeno, projektovano za najgluplji deo srpskog naroda. I sada ova kad mene zove, znači ona me tretira kao debila, razumeš? Tretira me kao debila, penzionera ili nekog, i zato me i pita da li ćeš ti da glasaš za Aleksandra Vučića, jer ona smatra da je vrlo komplikovano da me pita da li ćete da glasate za Srpsku naprednu stranku, jer smatra da dobar broj njih i ne zna da za Srpsku naprednu stranku, nego zna samo za Vučića. Ti si imao primjer kad su bili neki protest u Šapcu, pa ovi dovezli autobuse ovih iz SNS-a, i onog našli jednog dileu i pitaju ga za koju ste stranku, pa on kaže, pa za ovu što je na vlasti. A ovi ga pitaju, pa za koju? Pa kaže, pa za ovu Vučićem. On svaki ne zna kako se ta stranka zove. I hoću da završimo, ja se nađam da mi je muka od ove politike, i ja bih voleo da o tome uopšte ne pričamo više, ja te više političke emisije ni ne gledam, ali hoću da ovdje završim ovaj politički deo, da ga više ne davimo, sa po meni najvećim utiskom političke prošle nedelje, a to je to verovatno dobar broj naših slušalaca nije ni primetio, jer su to oni svi skrili u neki ćošak. Ne znam da li si ti primetio, znači prošle nedelje je otvoren Oktoberfest, kopija ovih nemačkih, u Novom Sadu. U Novom Sadu je počeo Oktoberfest i počeo u nekoj velikoj hali gde su počeli da piju. I onda su oni uzeli iz Nemačke da na nekom buretu sada prva tri piva popiju neki tako popularni tipovi, i oni popiju tri piva i tu se otvara Oktoberfest. I sada možeš da vidiš na videu da imaš mladu voditeljku, ko u cirkusu, ona viče, evo tu smo, Oktoberfest, ovo ono, narod viče, ura, ura, ura. I onda ona kaže, evo, tu su sada i naša trojica koji će prvi pivo da popiju, to su Vučević, šta je bio gradonačelnik Novog Sada, sad je ministar odbrane, pa sadašnji gradonačelnik Novog Sada i još neko. I oni izlaze i čuje se gromoglasno zviždanje iz cele hale. Gromoglasno zviždanje.
I ova kaže, pa nemojte tako, kao znaš, da izvuče stvar, to je jedan običaj koji ovi zvižde na veliko i tu se prekida snima. Znači, ne znam da se sećaš, pre jednu godinu dana se ohrabrio ili se zaleteo Ivica Dačić da na ulici Otvorenog srca, kako se zove ona, koja ide posle Božića, pozdravi narod i da su ga svi izviždali. Znači, ovi Vučić, Dačić i ova ekipa, oni ne smeju da se pojave tamo gde nisu dovukli svoje narod iz autobusa, jer u svakom drugom slučaju će da dožive ono što zaslužuju. I sad je skoro imao takozvani neki vašar ovih krajišnika, gde kao od tezge do tezge išao Vučić i svi ga dočekuju, tapšu po ramenu, i ako svi oduševljeni predsjednikom, jeste, zato što je ceo vašar, ko po Tempiki što je radio sa selima, ceo vašar je napravljen od članova SNS-a. Oni su znači napravili i granku za glup narod. I oni svaki do jedan koji je tamo, znači je tri puta proveren, i svaki štand je namešten da su tu članovi SNS-a i namešteno je kuda će da prođe. I zato tu nije mogao da mu se desi neki incident, da ajde nek prođe ovom Kalenićom u pijacom kod mene nenajavljen, da vidi šta bi doživeo. Da vidi šta bi doživeo, ja prolazim kroz tu pijacu pa čujem komentare i od ovih ljudi koji prodaju i od ovih ljudi koji kupuju. Znači, taj po meni događaj koji su oni sakrili, da je cijela hala izviždala sada Vučević, on je sad predsjednik Srpske napredne stranke, pošto je Vučić dao ostavku. Znači da su oni izviždali prvog čovjeka vladajuće stranke, jasno govore da su ovi SNS u problemu. S druge strane, oni ovdje kod mene na Kalenićevoj pijaci i na Vuku sad svaki dan imaju one njihove tezge SNS, a sad je najnovije što je zanimljivo, ne znamo odakle im to im je neko smislio, sad su obučeni u bela odela ko doktori. I ti ih vidiš sad imaju onaj štand i peše s njih u belim odelima kao da su došli da leče neko. Vrlo zanimljivo. I s druge strane vidiš kako agilno, evo mene, dva puta su zvali telefonom. Dva puta idu napolje, sad su napravili paničan potez. Zamisli u kojim su oni dubiozi kad su grobara Tomu Nikolića zvali da im pomogne u kampanji. Znači da su došli do dna, ako im Toma treba da im pomogne, stvarno su veoma, veoma nisko. Eto, ja inače da se sada opravdam slušalcima za ovo što sam pričao, ja lično, na primjer, ako gledaš ti te glavne dve političke emisije koje imamo, ove anti-Vučićeva Utiska nedelje i ove Olje Bećković i ovaj kopija tog istog, ali Vučićeva varijanta, ovaj hit bit, ja na primjer te dve emisije nisam gledao uopšte nikada u životu cele, samo sam ponekad gledao ono na YouTube, ima ono najzanimljivije detalje i ne pada mi na pamet, pazi da to gledam, meni je muka od te politike. Oni jedni i drugi pričaju jedno te isto godinu dana, jednu te istu priču vrte u krug. Isto tako i za ovo Kosovo. I ja sam jedan od ovih, pravo da ti kažem, a nisam jedini, koji sam pukao već od te politike, jer je to jedno mrcvarenje leša, kako bi ti rekao. I ovo sam samo malo ispričao, eto politički, pošto o tome govorimo, ali ne znam kako ću da izdržim na nekom, ako opet nekad pričamo, da pričam u tome, meni je to do jadilo, preko glaveni. Pa znaš šta, da krenemo redom, prvo što se tiče inteligencije, vidi zašto su Skandinavci u samom vrhu. Pa zato što nije stvar, samo tu se ne meri inteligencija, oni inteligenciju mere kroz određeno pitanje koje su vezane s opštim obrazovanjem. Znaš, i tu istina, sam si rekao, mi imamo drugi problem, mi smo pali na toj lestvici obrazovanja. I zato se mi tretiramo kao, kako da kažem, kao, jer vidiš kad pogledaš nacije koje imaju najbolje obrazovane sisteme, oni su kao najinteligentniji, što nema to nikakve veze. Naravno ima, jedan deo inteligencije se razvija, kako se zove, učenjem, ali jednostavno nije preduslov da ti budeš inteligentan da si obrazovan. Mislim, ja znam gomilu obrazovnih ljudi koji su prilično tupavi.
mi to kažemo fiziološki tupi, znači jednostavno bez obzira što smo završeni fakultet, čak su neki profesori, doktori nauka i tako dalje, znači to nije formalno obrazovanje, nije znak inteligencije. E sad, mislim da je to naš najveći problem i da tu nas naši ljudi jednostavno padaju, zato što mi kod nas je obrazovanje na katastrofalno niskom nivou. Nemoj da zaboraviš, to je prvo što su ovi, kada su došli posle slobe na vlast, prvo što su radili, počeli su uništavanje školskog sistema i obrazovnog sistema generalno. I ovo sad, to nam je sad rezultat. Jednostavno, zato sad imamo gomile nekakvih profesora, doktora, magistara, sad odjednom taj master je dignut na nivo magistrature, što nema veze sa mozgom. I imamo te kursiste koji završavaju fakultete za godinu, dve dana. To što ne stide, hvale se s time da to završe, da su toliko talentovani da mogu da završe neki menadžment za godinu i pol ili dve godine, a traje četiri i tako dalje. Na kraju krajeva imamo sad i taj fakultet mladih lidera i šta ja znam. Znači, jednostavno obrazovanje nam u buli. I odatle ti se izvodi kada se radi ti testovi, odatle ti se izvodi kako će taj neobrazovan da ti odgovori na neko prosto pitanje, tipa ne znam ono koji je glavni grad Japana ili ne znam Amerike ili tvoje Australije, on to ne zna i onda se to odmah tretira, to su bodovi, to su negativni bodovi, ali tako i samim tim, zato mi padamo na tim listama inteligencije. To nisu samo testovi, kaže inteligencije, nego vezano sa obrazovanjem. A što se tiče ovoga, pazi, pa to je, kako bi ti rekao, to je problem što kod svih varijanti gde se ide na kult ličnosti, onda je sve vezano za tu ličnost. I zato mi imamo predsjednika koji, ne znam, otvara puteve, ulice, semafore, WC-e i tako dalje, znači koji se bavi svim i svačim, dočekuje sportiste, bavi se time koji će klub da igra, koji neće i tako dalje, bavi se ekonomijom, bavi se, ne znam, policijom, bavi se svime. I onda je logična stvar da sve bude vezano za njega. I onda ne treba ništa da te čudi što je to prosto, da tako kažemo, nešto što je potpuno uobičajeno, potpuno normalno da su ljudi personalizovali njega kao vlasnika države ili kao glavnu vlast i onda glasi za njega. I ne slažem se s tobom, da on prođe Kalinić Pircom, ja mislim da bi on doživio ovacije. Nije njemu to namešteno, znaš, ovo što si rekao, te krajišnike, vidi, Brku čuvenog, ja znam lično, dobri smo drugari, nije krajišnika, nije ni u stranci, ali jednostavno šta čovjek došao, moj predsjednik, mislim, on je napravio najbolji marketinški trik koji je mogao i najbolju marketinšku priču tih za nikakve pare, da tako kažem, jednostavno šta čovjek je to odradio najbolje što je mogao sa onom njegovom rakijom i tako dalje. On je sam rekao, oni su došli i rekli su ne može ovo, ne može ono i tako dalje. Vidi, a sa druge strane, da se mi ne lažemo, pazi, hajde da to posmatramo onako formalno. Ja znam, ja sam bio na jednoj manifestaciji, negde smo se takmičili, vi ste Vučić došli, sad zakačio se za mene nešto da me pita. Ja sam tu nešto bavio sa svojim stvarima, ja se obratio, ja pogledam, vidim ono gužvo neka odjednom, vidiš oko sebe, vidim Vučiće, tu smo malo popričali. Pazi, možeš ti da budeš, kako bi ti rekao, da budeš protiv, politički protiv njega ili ne znam, da budeš nezavisan i tako dalje. Ali recimo u tim situacijama ipak je on predsjednik tvoje zemlje. Znaš, bez obzira da li je dobar ili loš, ali on personifikuje jednostavno tvoju zemlju i mislim, kogod ti on nije simpatičan, ipak treba se ponašati sa određenim, kako da kažem, poštovanjem. Ja sam siguran da među onim ženama nisu one sve bile za njega, ali pazi, na tvoj štand dođe predsjednik tvoje države i ne znam, proba tvoj kolač ili šta sve ne misli tamo. To je ipak jedna, kako da kažem, određena doza časti. Ja sam ga eto na toj manifestaciji zvao sam ga dođe da jede. Ne, razumeš, ne zato što sam njegov glasač, nego prosto, znaš, mislim, to je lepo je. Ko što sam i neke druge likove iz raznoraznih sfera gostio, a nisu mi bili, da kažem, simpatični, ja slažem se s njima, ali prosto ti je čas kada ti dođe neko ko voli to što ti radiš. To je prosto ljudski, ne vidim ja tu neki veći problem, znaš. Tako da, što se tiče ove klinke, i ovo što se oblaču u belo, pa jesu oni doktori, oni su zaista doktori, čim mogu tako sa takvom ekipom, pazi.
Vidi, to je ekipa koja je objektivno kad bih stavio, kako da kažem, na onaj Survivor ili tako nešto, na neko ostrvo, mislim, oni bi za, ja mislim, na tri nedelje počeli da je grizu jedni drugi, a recimo za mesec dana bi svi potiskali. Znaš, mislim, kad takvu ekipu nesposobnjakovića imaš i uspeš da ostaneš na vlasti toliko dugo, znači, izvini, oni stvarno su doktori, to mora da se prizna, znaš, što se toga tiče. E sad kad pričamo o doktorima i obrazovanju, meni najzanimljivije ovo protekle nedelje, zaista bilo je gomile, sada ne spominjem od toga da nam je umro Đuka Bizon, pa ovaj, nadalje, meni je najveći utisak sajam knjiga. Ja ne znam, jesi bio, mene su zvali neki drugari koji izlažu da dođem, ali pošto sam ja ovde u selu, pravo ti kažem, ne dolazi mi se, svima sam se, ovaj, kako bi se to reklo sad modernim jezikom, ispričao, jer i sa svima se istim i svi su se složili u jednoj stvari. To je rekao, znaš, ja ne idem na sajam knjiga već jedno duže vreme, išao sam ono zadnjih par godina, ne sam išao na neke intervjue i tako dalje, ali znači ovako dodam kao posjetilac, ne idem. Zašto? Ja sam zaista voleo da idem ranije godine i od srednje škole mi je to bio neki ritual i decenijama, zaista sam išao, išli smo i porodično, prvo, to što si ti rekao, sad kad si pričao tim ljudima koji su namršteni, koji su zamišljeni, znaš, tamo sam sretio i onim 90. godinama koji su tako bile tumorne, tamo si sretio neka nasmišljena lica, neke ljude koji su opušteni, neke ljude koji negde isto mišljenike koji jednostavno zadovoljavamo se s tim knjigama koji volimo tu da čitamo, volimo taj miris jednostavno knjiga koja čita, znači da je jedan od zaista, kad se otvori onaj miris nove knjige, jedan od najlepših mirisa, barem za mene. I razni zanimljivi ljudi, stvarno se moglo da sretneš jednu divnu ekipu tamo. Međutim, onoga trenutka kada je počelo da se priča o tome kakvi su pljeskavice dole, išao sam na sajam knjiga, kako je bilo, kaže, brate, bre su odlične pljeskavice. Ja gledam onako, mislim, vidi, prođeš pored tih pljeskavica, na kraj pameti nije jedino sajam da jedem pljeskavicu, mislim, to mi je, pogotovo ne sajam knjiga, ali sajam automobila ima neke logike. A već par godina to je postalo mesto gde dolaze ovi koji rade te selfije, koji to slikaju, to je sad neko kultno mesto, se pokaže, kako da kažem, ja sam bio na sajmu knjiga, samim tim sam neka faca, samim tim nisam stoka ne obrazovao. I onda se slikaju, onda sve to dolaze, što ti kažeš, te napućene, a meni to sve nekako ne ide, znaš, ljudi koji, neću sad da prozivam neke autore koji su bili jako popularni na sajmu, ali, znaš, ja sam u godinama kad se polako vraćam klasicima, znaš, meni je sada želja da dograbim malo vremena, da se pozabavim opet Čehovljom, da se pozabavim Dostojevskim i tako, Gogoljem, nekim divnim piscima, a mene ovi novi više ne dotiču, znaš, i prosto ja ne mogu da budem na mestu gde se propagiraju neke, kako da kažem, sada trenutne nesredne ličnosti, niti mogu da zamislim sebe da uzim da čitam, boli me baš uvo šta neko tih pevača ili starleta ili već tamo piše kako mu je težak život i ne znam šta je radio po haustorima. Jednostavno nekako to mi je, mislim da je to, iz tog razloga mi je to najveći utisak ovih dana, ne samo zato što je sajam knjiga i zato što masa ljudi, eto kažem, i god sam se ovih dana čuo kao ćemo na sajam i svi isti odgovor otprilike dajemo, čak i ti izlagači isto kao, pa mrsko mi, ali eto, radimo to, u tom svom poslu, pa moramo. Još jedan je moment tu, a to je, ovo je nažalost poslednji sajam koji će se održati na ovom Beogradskom sajmu. I ja ne znam šta da kažem, ja koliko mi je teško zbog tog sajma knjiga koji jednostavno postaje mesto sada moderno, toliko mi je teško i još mi je teže zbog toga što nikad više nećemo, uskoro nećemo moći da uđemo u onu veliku halu, onu polu s kojom smo se nekada ponosili, koja je bila ponos naše države i ponos naše građevinske operative, a to smo spominjali, ali danas nam rade neki Nepalci, Indici, Azerbejdžanci, Turci i svi ostali majstori u građevini. Eto, mi smo nekada tako nepismeni, kako da kažem, neobrazovani iz svih tih mesta sa juga, jel tako, ono, zidaju fabrike, jedu paprike, koji sve tu uspeli da naprave tako odbilan sajam koji će to bilo dati i kupate i jednostavno mrzitelji svega što ima neku vrednost da sruše i da opet zidaju ove stakleno
metalne monstrume koji njima šta ne liče, koji nemaju nikakvu ni estetsku, ni kako da kažem istorijsku vrednost i koji imaju svoju upotrebnu vrednost posle par godina, par decenija, to se ruši i zida se novo, tako je bar u svetu. A ovde, poznavajući nas, ovde ćemo pustiti da to počne da se raspada samo, znači meni je eto podjednako teško što je, ovaj, kažem, 7 knjiga postao fancy mesto, ali mnogo mi je mnogo teže to što je ovo posljednji sajam knjiga, jer ovo čujemo da je i zemlja koja je trebala da bude gost sajma iduće godine otkazala, da su čuli da neće više biti na Beogradskom sajmu. Znači, baš mi je onako, baš mi je krivo, eto što je još jedan od simbola mog detinjstva i nekako moje mladosti i moga grada, koga odavno više skoro pa nema, polako nestaje. I mislim da je to, šta da kažem, onako, zaista tužno i nekako bilo bi mi kao što je 99. Avalski toranj kad je srušen, onaj divni most u Novom Sadu koga sam koliko puta i prelazio i momčio se tamo, koliko mi je bilo teško, mislim da bi mi bilo mnogo, mnogo lakše da je opet nas neko izbombardovao i da je on to srušio. A ovo da rušimo sami, ja ne mogu to, uopšte ne ide mi u glavu i prosto ovako možeš da ne voliš onoga ko je to uradio, jel? A da imaš opravdanje zato što te mrzi, zato što si ovakav ili onakav, ali da te jednostavno ova bagra ovde, da to ruši zato što misli da ima pravo na to, a da nema ni teoretske šanse da napravi nešto tako grandiozno i upola tako značajno i veliko, meni je to, eto, opet kažem, nešto što prosto ne mogu da objasnim rečima, jednostavno, opet kažem, možda sam udavio ljude s ovom pričom, ali zaista me je dosta pogodilo i zaista mi je jako teško što ovaj Beograd nestaje od toga što su narušili Kalemegdansku tvrđavu, ne znam, srušit će sada i onaj stari most, ne znam, nekako sve izgleda, meni se čini da sve ono što Nemci 41. Englezi 44. i Englezi i Amerikanci 99. nisu srušili, ruše ovi. I ako su dobili pare za to, to je negde meni ima smisla, ali ako to ruše da bi ostali upamćeni, pa tek to nema smisla. Oni će zaista biti upamćeni kao najgori ološ koji je ikada vladao ovim divnim gradom i ovom divnom zemljom. Pa znaš šta, meni je žao što si ti tako pogođen tim sajmom knjiga koji, moram da kažem da ja manje čitao tebe, pa mi to nije toliko palo teško, ali šta ti da očekuješ kad vidiš koji su kadrovi ovdje, na primjer nama je ministarka kulture Maja Gojković koja je promijenila 7 stranaka i koja sa kulturom, stvarno ja ne znam koje su njene veze sa kulturom, razumeš? Jesmo mi ranije, čak u Titovim vremenima ili ne znam kojim, imali na tom mestu ili poznate književnike ili poznate umetnike ili neke kustose muzeja, ljudi koji to rade, sada imamo Maju Gojković. Onda ne znam da li ti znaš da je glavni organizator svih ovih manifestacija kulturnih, pa i ovog, šef svega toga je čovjek čija biografija da je radio u Pinku i da piše inače i pesme za Acu Lukasa. E, to je znači lik koji sada ovde zajedno sa gospođom Majom Gojković vodi ovoj te kulturne manifestacije. Šta sada možeš uopšte nije da očekuješ? E sada ja ne bi teo da budem, ali moram da budem taj nostalgičar, kad ti kažeš kako je nekad izgledao u zlatna vremena taj sajam knjiga. Ali nama je ovde sve propalo. Da počnemo od toga, ja pamtim, na primjer, kao ljubitelj džeza, kako su nekad izgledali beogradski džez festivali kad je dolazio krem broj 1, Miles Davis, ne znam ko, najbolji džez muzičari sveta su dolazili na džez festival u Beogradu. Pa onda ako se sećaš, mlađe si čovek, kako je taj fest izgledao u početku kada su dolazili najbolji režiseri, najpoznatiji glumci, filmovi, umetnički filmovi iz svih zemalja sveta, gde su se karte kupovale u preprodaji. Ja sam, na primjer, uzeo komplet od 12 karata u to vreme da gledaš te sve filmove. Pa kako je kad je Bitev krenuo, na primjer, da su sad ta najpoznatija
Mira Trajlović ili ne znam ko, ovi iz tog života teatra dovodili u to vreme, pa opet one avangardne ili najbolje neke predstave. To je nekada bilo i to sad kao i sajam knjiga. Znači sajam knjiga je jedna od manifestacija kulturnih koji ovde propada zato što eto, zato što su došli primitivci na vlast koji sa kulturom nikakih veze nemaju, nikakve veze nemaju i eto ti rekao koje oni kadrove tu biraju. Ja se dobro sećam, meni je bio zanimljiv jedan od poslednjih intervjua u životu pokojnog Laneta Gutovića i kad su njega u jednom momentu ga sad ova pita a jel možeš da porediš pozorište sadašnje i ono pozorište kad si ti počinjao svoju karijeru umetničku, pošto je on imao godina, on je nekih 70-ih godina kao mlad student, kao mlad svršeni student, je tako, akademije glumačke, on je se zaposlio u tadašnjem jugoslovenskom dramskom pozorištu i on je tad rekao, e, u ono vreme je moj upravnik bio Ivo Andrić, bio upravnik narodnog jugoslovenskog dramskog pozorišta, to kaže Lane, a kaže ko je danas? Danas ti je kadar iz SNS-a koji je lepio plakate, razumeš, i viko ili tapšao ko onaj predsjednik Marko Đurić i to mu je sada bila kvalifikacija da on postane, ne znam, nešto u kulturi. Tako nam je to. I tako i kažem ti, sajam knjiga je samo jedan vrh ledenog brega koliko nam je celokupna ovde kultura propala. Ja, da ti pravo kažem, ja se i ne razumem u tu kulturu i sramotno je da ja pričam, ali ja sam bio sa grupom ljudi, slučajno sam bio u tom društvu koji su eksperti, pazi, najveći eksperti za slikarstvo u Srbiji. I njih 4-5 sam imao priliku slučajno da budem s njima, koji znaju sve ova naše slikare, sve slike Milića od Mačve do Jedne ili Save Šumanovića, znaju im stilove, sve znaju, onako kad sediš s njima i pričaš, onako samo sam se povukao u ćošak i slušao te ljude i divio se koliko znaju i koji su eksperti. I onda su u jednom momentu oni počeli da pričaju o izložbama, sad nekoj izložbi koja je sad trenutno negde tamo u akademiji Knez Mihajlovo i oni su jednoglasno napljivali tu izložbu kao jednu najgoru blamažu koja postoji. Ja naravno ne razumem se pa ne mogu da kažem, ali kad ovi eksperti kažu ljudi, onda verujem da je tako. Tako taj kolaps kulturni nam je i kod eto, slikarstva što sad ja čujem i definitivno gledaj ti imamo sada muzikovne filmske festivale na kome se pijani režiseri i glumci pobiju među sobom i koji koriste te festivale u stvari da se ponapijaju u Nišu, Beogradu ili ne znam gde. Dotle smo stigli što se tiče filmske umjetnosti. Evo gde smo stigli na festivalu knjiga, da imaš Vojislava Šešelja sa svojim kompletom od 150 izdanja i jedno, tri, četiri onih iz zadruge koje sada pišu knjigu o svojim iskustvama, kako su bili u zadruzi i kako su ostali, kako je ona ostala u drugom stanju, šta se dešavalo i to sad imamo kao glavne hitove i ne čujemo o čemu se najviše priča na sajmu knjiga. Znači, odandarili smo kulturno, totalno i to nam je što nam je, pazi. Inače, mi smo država koja u Evropi najmanje odvaja za kulturu, mislim da je 0,5% kod nas to odvajanje za kulturu. I ko što si ti pomenuo, a slažem se s tobom, a ja kad se slažem neću da ti kažem, nego onako kad se ne slažem onda pričam, i slažem se s ovim što si rekao ovo na početku programa, kad smo rekli da je nama taj rezultat niže inteligencije u stvari posledica kolapsa obrazovnog sistema. I kao što nam je kolapsirao i obrazovni sistem po domino efektu, nam je pala i ova kultura koja ide jednim za drugim. I onda smo eto postali kao posledica ovih vladara
zemlja kiča, pazi, mi smo jedna zemlja kiča najgoreg, najgoreg, i to vidiš na primjer i po spomenicima koji nam se zidaju i po zgradama koje nam se zidaju. Ja pa čak ne kažem za ovu vlast, ali ja sam bio, pazi, kad je to bio, šokiran, pazi, šokiran da nama na Trgu Republike, valjda se još uvijek tako zove, pored dve najznačajnije zgrade koje imamo, Narodnog muzeja i Narodnog pozorišta i onog spomenika knezu Mihajlu, na tom trgu da se između te dve zgrade napravi nakarada, ona modernog onog nekog stakla i čelika koja je u redu da se napravi na Novom Beogradu, tamo joj je i mesto, ili da se napravi ne znam gde, ali na tom mestu, znači na tom mestu tako nešto da napraviš, to je kulturni zločin, kulturni zločin. I to, znaš, kad bi se to desilo u Beču, u Pragu, u Pešti, u Budimu ili u nekim, ne znam, Cirihu, u ovim gradovima starijim u Evropi koji poštuju svoju kulturu i poštuju svoju istoriju. Međutim, eto, nama su došli ovi primitivci da gorih nema, i zato smo dobili i Beograd na vodi, i zato smo dobili sve što smo dobili, i zato je i ovaj sajam knjiga za kojim ti toliko žališ i doživeo tu sudbinu, to je deo celokupnog uzbivanja. Nemoj to da te iznenađuje, vidim da te iznenađuje, ali nemoj mnogo ni da žališ, šta ćeš, ne možemo da žalimo za svime što nam je propalo. I evo da završim s tim da sam skoro vidio jednu sliku, evo na primjer kad kreneš Ruzveltovom ulicom, znači ili Grobljanskom kako se nekad zvala, od na primjer od Vukovog spomenika, pa pređeš desnom stranom 30-40 metara, kad pogledaš preko puta vidiš četiri kockarnice, četiri kockarnice na 100 metara, jedna kockarnica pa malo razlike, pa druga, pa treća, pa četvrta. I to je neko, hvala Bogu, i sliko i poslo na ove zezanje, ovo što ide na Viberu, i kažu, e, to nam je slika Srbije. To nam je slika i kulture, i dokle smo stigli da mi u srcu grada imamo četiri kockarnice jedne do druge, a sajam knjiga nam nestane. Eto, tu smo da smo.